Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u još jedan moj prvi roditeljski podcast. Odmah na početku želim da se zahvalim našim drugarima iz Lili Juniora što su uvek i pomoć i podrška i što su uvek tu za nas da kreiramo ovakve priče za sve roditelje i za buduće roditelje. Ja sam Sara i danas ću razgovarati s jednom divnom devojkom. Imala sam priliku da ju poznam već i kroz neka dešavanja koja sam organizovala preko svog bloga. Mama dve devojčice, babica i edukator psihofizičke pripreme za trudnice loptice, kao što sam i ja sada. Ona je Dušica Kovačević i Dušice, moja draga, mnogo ti hvala što si ovde i zaista negde kada sam slušala na jednoj od mojih Mamster Skafa kada si ti pričala, ja sam pomislila kako mi se dopadaju kada su žene ovako mlade, kada rade ovakav posao, a svakodnevno u stvari radiš sa ženama, sa trudnicama i nekada i mene pitaju kada vodim roditeljski blog koji je posvećen majkama, Saro, kako je to svaki dan komunicirati sa tolikim brojem žena? Tako da ti si neko kome sigurno razume da to možda jeste nekada teško, ali da je to zaista i jako lepo. Pa dobrodošla. Hvala. Više puta si rekao sam mlada, hvala na tome. Da. Tako se osjećam, mislim da mi tu energiju stvarno daju trudnice i često dobijamo nekad ljudi kao šta ti radiš? Jao, radiš sa ženama, pa te sigurno kao kad uđeš, pa koliko ih imaš na grupi, stvarno ih bude puno. E pa upravo to, kao to je jako veliki broj žena. Ali ja mojim trudnicama često kažem nekad bude baš velika gužva, sad i uživo nas je dosta i dođu na jogu i ja kažem, evo pogledajte koja energija vlada u ovoj prostoriji. Ti vaši trudnički hormoni su baš dobri, tako da ste vi ušuškane u svom progesteronu, relaksinu i to se stvarno osjeća i onda ona kaže, zato su mame na onoj Viber grupi, pošto one posle se pomiješaju sa mamama koje se porodile, pa onda vide njihovu energiju, ja kažem, to je druga priča. to je onda posle nešto sasvim stvarno, drugo. Znači da uopšte što misle da je teško raditi sa trudnicama, izgleda evo iz prve ruke to sasvim nešto drugo. Apsolutno jedna, kako ja kažem, ja dođem nekad i ja sa svojom nekom možda energijom, one me ovako smire, potpuno. Tako da lagano je i mislim da to stvarno ja napunim baterije na svom poslu, što sa trudnicama, što poslu patronaži sa mamama i bebama, bebe su neverovatne, bebu kad držite vi se totalno. Naravno, druga priča. Da, i to je nešto što ne bih menjala. Tako da znam da nemaš tremu, a i da imaš tremu, onda bi te ja smirila sigurno tako je. sa ovim mojim hormonima. Kada bi trebalo da jedna trudnica započne po tebi sa psihofizičkom pripremom? Jer to odmah od starta? Ne. A ne? Ni slučajno. To je važno reći. Da, nestrpljive. Da. Što se tiče joge i pilatesa, može od 12. nedelje. Da preskočimo prvi trimestar. Zapravo pravimo nekad neke ustupke u smislu, imala sam trudnice koje su aktivni sportiskinje, igraju odbojku, košarkašicu u reprezentaciji i onda ostanu trudne i ona kaže ja ne mogu da prestanem da vežbam, molim te da nastavim, daj mi nešto, daj, jer kao srce mi je ovoliko jako, prestanem da vežbam ja. I a ima zabranu iz nekog razloga, ne može da nastavi sa nezbom. I onda njih pustim i ranije. Zapravo može da se vežba. Mislim, ja sam obe svoje trudnoće vežbala bez prestanka. Nije bilo nikakve kao pošteda u prva dva meseca i tako dalje. Ali negdje volim da im kažem da nema potrebe da se žuri, jer je taj prvi trimestar zapravo najosjetljiviji. To je period organogeneze. Plod se razvija po sistemima i organima i treba tu nekako poštediti se svega i virusa i fizičke aktivnosti i nekog, i tu su česta krvarenja u prvom trimestru. Žene dobije, imaju implantacijsko krvarenje ovako. I zašto biste vi sad, ja držim i edukaciju budućim yoga instruktorima. Imam svoj jedan čas kad dođem pa im pričam o tome. I to im obično kažem, da mogu vežbači njihovi da nastave, ali moment da će možda žena da prokrvari, ali ne zbog joge, nego zbog desilo bi se možda i da spava kući, pa bi se možda desilo to krvarenje, zašto posle ona kao neko da osjeća? Upravo sam hotela da kažem, da. Tako da ne treba forsirati, a druga stvar što se ženama obično u prvom trimestru spava, muka im je,
neke imaju povraćaj. Mislim, prosto neke samo nemaju energije, što nemaš šanse, ja da izdržim na poslu, da budem, dođem kući i legnem. Tako da taj prvi trimestar tu zaobiđemo, od 12. nedelje može da se vežba i do kraja, a što se pripreme za porođaj tiče, mislim da je idealno od 30. nedelje da se krene, tu ima dovoljno vremena da se savlada sve. Sad ja imam i moje povratnice, pa se vrate, ponovo sam trudna, pa daj da krenemo. Onda ja kažem, ma dođi tamo u 34. Ne, hoćemo. Pa kad sam prošla prošli put, koja sad mogu. Pa da, ali zapravo njima treba mnogo, kao i druga beba, nekako iskustveno sad dosta toga se zna i mislim da nema potrebe, može da se malo dalje, kasnije krenemo. Upravo sve što pričam, ovo kada žena sazna da je u drugom stanju, ona treba da nastavi neku svoju normalnu svakodnevnicu ili ipak treba da obrati pažnju na neke stvari. Logično kako obično kaže, pa dobro, sad si trudna, treba malo da prikočiš, a onda obično trudnica kaže, pa dobro, ja sam trudna, nisam bolesna, mogu da živim normalno. Tvoj savjet nakon toliko godina rada, ipak da li prikočiti, promeniti neke stvari ili... Pa da radi ono... Pričamo o urednim... Pa da, ono da radi ono što, mislim, ne treba. Mislim, ja na vežbu imam sad Niki, koja je drugi put trudna, južnoafrikanka. Ona vežba sa mnom je u prvoj trudnoći i sad. Ona je do skoro, ona je sada tri... Sad je već pred porođaj, ali ona je do neke... U prvoj trudnoći do 34. nedelje trčala 15 km svaki dan. I ja sam rekla... Apsolutno, ona mi kaže, šta misliš, ako podržava, zato što si to si ti i ti si navikla na to i to je tvoj život i ti apsolutno nemaš nikakav bojazan, nije dobro da neko ko uopšte nije trčao sad krene da trči u trudnoći, mislim, vozi biciklu, ali što se toga tiče, ona se dobro osjeća, ona trči i to je to i ona je sad trčala, samo malo ranije je prestala sa trčanjem, dolazi na jogu. Znači faktički trudnice... Mogu da idu na trčanje. Mogu. Da, mogu da idu u trčanje. Mogu. Neke od njih idu, nekad me zovu, pa kao eto, ja imam svog trenera, idem u teretanu. Ja prvo što kažem, ako vama prija taj trening, ako se vi super osjećate i dalje kod svog trenera u teretani, mislim da treba da nastavite, a da dođe na moj čas kad shvati da više ne može da izdrži tamo. Faktički da slušamo svoje tako telo. Tako je, slušamo svoje telo. I kada nismo u drugom stanju i kada smo u drugom stanju. Ono što im uvek savjetujem jeste da povedu račun o ishrani, mislim da je to moment kada se menjaju nekakve navike u trudnoći, pa posle i sa svojim detetom, mislim, vodite račun o šta kuvate, šta jedete, šta kupujete, da ne jedu neki junk food, da, mislim, da povedu račun o tome, da ne jedu, ne piju, mislim, bude njima to sve kao ja, one kao, aha, da, znaju, ali onda se neke odaju kao, joj, dobro, podsjetila si me, da, moram malo da usporim i kao pojedem, ne znam, uveče pola tegle Nutelesa. I onda da, si ima ispovest. Zna da se da si taj moment u trudnoći. I kako pričamo sad ti ja o toj fizičkoj nekoj pripremi, imamo tu psihofizičku pripremu i verujem da se stalno susrećeš sa trudnicama koje osjećaju strah koji je normalan u trudnoći, pogotovo strah od bola. Strah od bolnog porođaja. Pa zapravo je najveći strah i kod svih ljudi, strah od nepoznatog. Dakle. I ovdje dominira taj strah od nepoznatog. Ona ne zna u šta ide. Ona ne zna šta je tamo očekuje. Mi živimo u sistemu gdje je njima, to, i ja pokušavam to da promenim, ja se stvarno trudim. Na svojim časovima mislim da polako i menja se njihova svijest. Da ne bude glavni fokus ko mi je veza, da nađem, samo da nađem ja doktora, babicu, anestezijologa, cijelu ekipu, da ona samo nađe, da svi budu tu kad njoj krene porođaj i da prosto da nije to suština. I da se beba rodi kad je nečija smena. Znači beba treba da. I jedna od najjačih afirmativnih poruka prenatalnih, pored one volim te, brinut ću o tebi, jeste i rodit ćeš se kad ti budeš želela. Tako da to je ključno. Ja to njima kad kažem, one stanu. I tu se malo zapitaju šta zapravo one rade. I onda kad ona to osvesti kod sebe, ona dođe ponosno i kaže, znaš, juče sam bila na pregledu, doktor kaže, ajde, ako hoćeš, možemo danas. On kaže, ne, nije još krenulo. Tako da ona zapravo, i doktor nju ne forsira.
E, to je, mislim da je to uspeh. I ona tako ponosno dođe i kaže, zamisli kako sam rekla. I super, i odreago, baš što mislim. To jeste uspeh. Da. Jer zapravo ni lekari nisu, mislim, oni ima tako situacija kad ponude, pa mi možemo ovo sve da izrežiramo, možemo mi to sve da... Ali sad, ako je ona nesigurna u sebe, nema samopouzdanja, oslanja se na to kao dobro, pa vi znate, vi, mislim, vi ste stručnjak, ja ću vama da se... A ona zdrava, prava, ništa je ne fali u tom trenutku. Ovaj, ona kad nema samopouzdanja, kaže, pa dobro, ajde, može, kad, evo, kako vi kažete. I na kraju se to i prolongira, babice ne vole to, pedijatri ne vole forsirane porođaje, imamo okolini pedijatri sa kojima sarađujemo, ono, neonatologe. Jao, kad vidim samo. E, tako da to zapravo treba da se borimo protiv toga, a borimo se tako što se zapravo svest radimo na tome da se da trudnica postane svesna toga da nije ključ njenog uspešnog porođaja ekipa tamo. I nešto što se kod nas stalno provlači u našem jeziku kao izraz, porodio me taj i taj. Da, ono što kažemo, ja sam rodila svoje dete. Tako je. Niko me nije porodio. Da, kažeš porodila sam. Rodila sam. I ovaj, u redu je kad se uradi carski rez, pa onda nekako znamo, neko je zaslužan da, da uradi operaciju. Da, razumijem da pričaš o vaginalnom porođaju. Ali vaginalni porođaj. I onda kad one osveste to šta se zapravo tu dešava, da je ona glavni akter. Da, da, a ne doktor ili da, vi imate babica. Nekad situaciju da žena se tu pogubi, ne sarađuje, svašta nešto se tu dešavalo. Oni se, mislim, ekipa se osjeća nemoćno. I govori, ne, molim te, fokusiraj se sad. I onda shvatite da pričate sa nekim ko uopšte nije, ne, i ne sarađuje, mislim, sarađuje, saradnja. Nije to sad ni neka, nego jednostavno, šta je uticalo na to? Zašto se ona toliko izgubi? Mislim, ključ je da ona ostane pribrana i zato je priprema tu dragocena, jer će ona kroz časove naučiti prvo sve o mehanizmu svom, šta se tu dešava. Ona, mi pričamo o hormonima, pričamo šta eventualno pokreće porođaj, kako porođaj počinje, kako se završava, pričamo, pominjemo sa te neke tu intervencije koje mogu da se dese. One sve znaju šta znači indukcija, one sve znaju šta znači stimulacija, šta znači sintocinon, šta znači prvi put čuju nekad, što kao šta je to, onda se upoznaju sa nekim lekovima i onda kada znaju to, one mogu da nekada odbiju nešto. Da kaže da ne daju saglasnost. Kaže, ne, ipak ja ne bih sad to. Ali na lepo, na finjak, uopšte nije poenta i to ih učim. Uopšte ne treba ništa drsko da se one tamo svađaju. I oni kad tako, i onda se one meni vraćaju. Ja sam, na primjer, imam toliko babica, koleginica koje rade u porodilištu da se nikad nismo upoznale uživo. I one meni pišu i ja njima pišem bravo, svaka čast. I ona kaže, ja ne mogu da verujem. I zapravo mi preko trudnica smo se povezale, naše energije su se pronašle i zapravo tako smo se upoznali. Ja kaže, ja bih baš volila da se upoznamo, tako da ima par iz Narodnog fronta, iz Mišovića, da se tako pozdravljamo, mašemo jedno drugo i nikad se, i to je predivno. I onda a pacijentkinja kaže, ne možeš da veruješ, rekla mi je, pa ovo je fenomenalan porođaj. Prođe bez epiziotomije, zato što je ona bila ta koja je pripremala svoju međicu, koja je babici rekla, aha, masirala sam međicu, ako bi moglo, probajte. Ona kaže, ne brini ništa. Tako da i tamo, mislim, mogu samo da kažem da je kolektiv u porodilištima u samoj porođenoj sali dobar. I to im često govorim, da tamo retko kad naiđu na neke nenormalne ljude. Mislim, desi se nekad da neko ima nekakve komentare, ali ih isto tako učim da uopšte ne ulaze u bilo kakve sukobe. I učim ih da ako ih neko vređa, stvarno, ako neko ima neke reči, uvrede i svašta nešto, da prvo što treba da uradi, da pitaju, da zamole, da im se predstavi, da im kaže ime i prezime. I onda ti ljudi ustuknu.
Znate, kad trebate da kažete glasno ime i prezime i ne znate nakon zašto vas neko pita. Tako je. I onda da, to dobiju... je teška tema i česta tema koja se... Česta tema, ali je to dobro da se tu na taj način one upoznaju i zapravo da se otrgnu da su tamo ti ljudi loši ljudi. I to nije tako. Mislim, to nije istina. Evo, sva ova svjedočanstva koja tamo one imaju, one sad više nekako se podrazumeva da nakon porođaja napišu svoj izveštaj. Ono, od kad su ušli u porodilište, ko je tamo njih dočekao, šta se desilo. I vi tu sad ne vidite nikakve katastrofe. Nijedna od njih nije napisala ništa loše. I baš mi jedna trudnica sad kaže na času, kaže, znaš šta sam zaključila? Sad, tek u stvari kad slušam žene koje iz okoline imaju potrebu nešto da mi kažu kako su se one porodile, i ja sad onda pitam, pa kako je porođaj krenuo, ja kažem, sad vidim da su u stvari sve nekako pogrešno je bilo. U smislu ili isforsiran porođaj najčešće. I onda kaže, vidim da je to bila greška i da se ona zbog toga, ne znam, namučila ili ne znam. E, pa to je to i zato treba pustiti prirodu da odradi svoje. A kad se desi problem i kad priroda tu malo nešto... Tu je medicina, tu je medicina i stvarno treba... I medicinske radnici da pomognu. Ali prvenstveno ohrabrivati i osnažiti trudnice da su one kraljice svog tela i svoje bebe u stomaku i da su da, i oni nekada... tim na tom porođaju. I sad ima tu, mislim, i senzitivnih žena, da su visoko senzitivne i osetljive. Ima žena koja su onako lafito, ono kao što je, pa ja meni ništa ne može, ja sam. I tako ima sad stvarno raznih karaktera, tu se svašta nešto izmeša na času. I dobro je što jedna drugu podržavaju i prave se male grupice, mala druženja. Naprave se one, imaju tu sad veliku grupu gde se one sad tu četuju šta rade, ali ovo ja se nekad ni ne uključujem, ne mogu se. I nekad se pitam, pošto su ove žene sve bile kod mene, znači kao da se stvarno posle kad dođe beba pa toliko nekih informacija one se tu izgube. Ali na času baš je dobro što posle onda mi se jave, šalju slike kao evo sad se družimo, njih tri, da, znam četiri, kako ti se nekad javljaju kroz mreže što ispratim žene i da, to su toliko lepa iskustva. Da, da. I tada zapravo kad dobijete bebu, možete imate, ne znam, pet drugarica koje sad imaju decu. Sad jedna ima neto od 5 godina, jedno tri. Ali tu zapravo niko ne može, to sad, sve su one zaboravile taj period. I onda je najbolja drugarica ta koja je sad u istom tom i onda se i site ispričaju one, znam i po sebi, mislim uvijek mi je prijelo da... I ja po sebi dužice, da, da. Prvi porođaj bio pre 7 godina, sad je skroz nešto drugo i onda uzmem, pa te, baš ti ja pričale telefonom i nešto smo se ili dopisivale kad sam ti rekla, jesmo mi drugorotke stvarno najgore, ili uglavnom kažu da su drugorotke najgore, ali malo pre kad si pričala i o strahu, jer prva ima strah od nepoznatog, ali drugorotka nije to više toliko strah od nepoznatog, iako je naravno svaki porođaj priča za sebe. Da li su iz tvog iskustva, evo ja kao drugorotka, da li smo mi stvarno najgore? Mislim, najgore, kad kažem najgore. A zapravo, to je, vi sad nekako, ne znam, neko je poredio sa skakanjem iz padobrana. Ono kao prvi put je kao taj strah, kao skače, ne znam šta, ne, ono kao ne, uopšte ne zna šta da očekuje. Onda sledeći put skače ponovo, zna već, ali kao i dalje, mislim, i taj strah, ta doza straha kao da tu postoji, prisutna je. Ono što je sad... I normalno je da bude tu. Normalno je, tako je, ne, pa ne očekujemo, mislim da... Ali hoćemo da je svedemo na minimum. Ono što je, zašto su sad drugorotke, trećerotke, imala sam sad Nevenu koja rodila četvrto dete, to isto retko u Srbiji, mislim, onako nije baš uobičajeno sad roditi četvrto, pa čak i treće. I pa dešava se što imate veću odgovornost. Kad rađaš drugo dete, onda imaš veću odgovornost zato što ostavljaš jedno dete kući, mislim kući. Imaš odgovaraš sada kao prvi put kao dobro, okej, idem, pa bit će sve u redu, kao to je samo to, moje telo i to, a sad postoji još jedan deo gde kao majka ne mogu sad da se odvojim od deteta koje je sad u kući i kako će neko o njemu da brine dok sam ja
I tako, svašta se... To je u stvari miks tih nekih dodatnih osjećanja koje nisu bile prvi put. Da, da, ali obično, evo, se dese razne smešne situacije, nekad i padovi neki koji se nikad nisu desili kad dete ostane sa tatom kući. I ovaj, ja se sećam da sam, i to savjetujem trudnicama, mamama, pritom, sad je ovdje problem od korone, nema poseta, nema ništa se tu ne dešava i stvarno nekako onako tužno. Tužno je to, su žene, mislim u privatnim porodilištima, ajde sad da ne pominjemo, ali ovo, mislim, bazično kao koliko ima porodilišta, ništa se ne dešava po tom pitanju. I ovaj, i onda je stvarno žalosno da one ne vide nikog 3 dana. I onda ja njima kažem, mislim i ranije sam i kad je bio muž prisutan na porođaju, pa ne bude sad, ne, nije kao na zapadu, ima svoj krevet, pa tu prespava, pa bude se tu sve vrijeme. I ovaj, ja se sjećam, ja im često govorim da probaju da da kažu svojim partnerima da ih ne zivkaju svaki čas i da ne šalju ono kao video, sad imamo ono video call pa kao dete, da ti kaži, sad deca su različitog uzrasta. I ono što znam je da će mami baš teško to da padne. Teško je pada kao ima bebu, ali sa bebom se tek povezuje, beba je tu, sad se uspostavlja i dojenje i opet to, i beba je tu, prisutna je, ali nekako mislima su više kući sa drugim detetom. I mislim da je u tom trenutku možda bolje da se ne zivka svaki čas, da se ne pušta dete kao ajde čujemo mamu, zato što je toliko to, ti hormoni, sve to što se prolaktin, taj koji kreće, taj naš neprijatelj u tom trenutku, ono samo se rone suze, sve drugorotke treće samo plaču, non stop, zato što su to na telefonu i kao ja vidi šta radi. I onda ja savjetujem, probajte da smanjite te pozive, da to bude eventualno jednom ili da vam šalju izveštaje. Dobro je, jela, pila, spavala. Okay. Znači da, da to sve namjer, mama ne dođe. Tako je. I ja to kažem mom mužu kad sam otišla, kad sam prvi put, on je bio sa mnom oba puta na porođaju. I ode posle kući, ostavim tamo i čekam da izađem. I sad, sećam se da sam rekla, nemoj da me zoveš, ovaj, sam, nemoj da mi sad tu kao, samo baš ako je nešto hitno ti, mislim, ajde, i sad on kao važi sve. I šalje, super, šalje mi slike, snimke, sve u redu. I jedno veče, zove on, kao molim te, izvini, moram nešto da te pitam, izvini sad, joj, možda nisam trebao sad da te zovem, ali ne znam šta da radim, da li idem u Tiršovu, šta da radim, jako, šta se desilo? Jo, ne znam kako mi se to desilo, mislim i ko je uopšte to stavio, kao tamo gde stoje paste za zube i četkice, tu mu se našao ovaj, biofriz. Dobro. I on je umjesto paste za zube, dete tu stavio biofriz i oprao je zube sa tim. Ona u tom trenutku ima 20 mjeseci, ono ne zna, i sad je to valjda bio šok, zato što, i takve neke nenormalne situacije, on sad kaže, ali ja moram tebe sada pitam, mislim, ti si ipak stručna. Da li ja sad ju navodim? Ja kao, šta se dalje desilo? Pa ništa, ona je počela plače i ja sam kao, što sad plače? Onda kad je shvatio, onda se on uspaničio, počeo da je pere usta maksimalno da ispira, tako da se svašta. I onda je meni mame sad kad ja to ispričam, ona je posle, znaš kad si mi nam pričala? Znaš šta se desilo? I onda sad ima tu gomila priča. Svi imaju neku priču sa tatom. Da, da. Tate osao sam, a mama je porodila. Šta će se desi kući? Tako da imamo ovaj baš nekih zabavnih situacija. Ba kako ne, još sad kad si rekla tate i tata, da je suprug bio sa tobom na porođaju, ta tema nekako i dalje čini mi se dušice da ovde kod nas... Pa, mislim, ne mogu da kažem pod nekim znakom pitanja, ali eto nekako i dalje se to... Evo sad imam osjećaj da bi veliki broj žena voleo i stvarno su, osjećaju se uskraćeno i dolaze na časove i pričamo o tome. I, ovaj, i ja ranije kada je to bilo moguće sam stvarno imala, kao misija mi je bila, tata mu treba da bude na porođaju i moramo da promenimo to, i malo po malo se to menjalo. I sad mislim da je su porodili što da se to tako prihvatilo. Aha, mi onako nemamo uslova za njih. Mislim, naša porodilišta nisu tako, sad arhitektonski, to nije, nijedno porodilište od ono, i ta veća porodilišta, samo postoji jedna prostorija gde može tata da bude. U svakom, Višegradska ima jedan boks, koji je na, kao, kako, zašto jedan? Zato što su ostali svi u staklu. I postoji samo jedan boks koji je, da kažemo, ozidan.
jer to zahteva neku intimu. Ne možete vi sad u sve te bokseve u staklu da uvedete, sad ima, ne znam, u Višegradskoj 8 bokseva, sad 8 žene, 8 muškaraca, tu svi se vide. Mislim, to kao da nekoj, to nema smisla, to zahteva. Tako da, prvo to, da ne pričamo o malim porodilištima. Mm-hmm. Oni baš, oni imaju dva boksa, ono, paravani između. Nema čak ni tog stakla. To jeste negde usvojeno ovde, ali nedovoljno dobro ili... Pa ne, samo postoji jedna prostorija i sada kad bi to bilo masovno, kada bi svi želeli da idu sa svojim ženama i kad bi se to kao unormalilo, to porodilište ne bi moglo da primi sve te ljude. Mislim, ako postoji jedan, pa on je zauzet, onda mu oni kaže, je zauzet, to morate čekati. To se tako i dešavalo. A sada se koristi ta situacija sad korona, pa kao i dalje mi nemamo uslova, ne treba niko. Mislim, meni je to i dalje, pazite, u svetu nigde se nije desilo da se čak i dok je bio COVID, ono, nekim brojkama, ne znam, pa nigde se nije onemogućavalo prisustvo oca na porođaju. Nigde. U nijednoj, to je bilo kao, to se podrazumeva. On uradi mu se, kao što se trudnici uradi neki test, tako se njemu uradi test i budu zajedno. To se ne dovodi u pitanje. Razne studije, ozbiljne studije su pokazale kako je otac, mislim, u porođajnoj sali se rađa porodica. To je mesto gde se rađa porodica. Na taj način otac postaje aktivni učesnik, on je aktivni učesnik rađanja svog deteta. On vidi svoje dete, uzme ga u ruke, mislim, drži ga. To je za tog oca, za njegov životni, mislim, za njegov razvoj psihološki, to je to neverovatno. Za taj odnos sa detetom koji će imati. Zato što ovde, ono, kad pričamo kao uloga tate, tata dolazi kasnije. Mi živimo u tom, mislim, nažalost, živimo i dalje u tom patrijarhatu. Tata dolazi i kao tata će da te nauči da gledaš na sat, tata će da te nauči da voziš bicikl, da tata nosi na ramenima, tata. Ali ne, uloga tate je tu u porodilištu, prvo u porođajnoj sali, a onda posle u kući. Sve vreme. I mi u patronaži, mislim u mojoj bebi patroli, ono, koncept je takav kao zadržavamo se dugo u poseti, u smislu, znači da sve bude jasno, potanko, baš iz ovog razloga da tata ne sme da bude neko tu smetalo kao. E sad, ne veze, prvo ti nauči pa ćeš ti posle mene nekad da naučiš da menjam pele. Ne, to se da podjednako podrazumeva, da se to se deli i to se, na tome se radi. I mi smo se borile za ravnopravnost, ja mislim da mi sad, da to treba tako i da se nekako i u tom delu, mislim, da se sprovodi. Pa da, to je kada kažu, uglavnom, pa ja joj sve pomažem oko deteta, a ne pomožeš meni. A uhvatim i ja sebe da to isto izgovorim. Pa ja kažem, pa daj dođi pomozi mi ovo, da... ili mi kažem, radimo pa zajedno za to naše dete. Mislim, ništa loše, ne mislim u toj rečenici, nego prosto eto mi tako... smo navikli, imamo tu neku vrstu komunikacije već ustaljene. A pomaže mi sve oko deteta. Evo, sve mi pomaže. Okupao, nahranio, sve oko mog deteta u stvari. Zajedničko. To je naše zajedničko dete i tu smo u tome smo zajedno. I tako da su svi ti stručnjaci razni svetski pričali o mnogo davno, o svemu ovome, o tom ocu na porođaju i da se svuda u Evropi podrazumeva da je otac na porođaju, da se u Americi to podrazumeva, da nekako to, da dođe porodica, da. I sad, na primjer, ja kačem sad te izveštaje. I sad sve žene pišu ja to u boksu, kod tebe. Samo u boksu. I meni je i sad Jelena, koja je babica u Nemačkoj, ali nije ovde odrasla. Ona je rođena u Nemačkoj, samo je poreklom odavde i zna srpski, onako, priča. Sve razume i može da komunicira i sad ona čita sve to i ona je tako počela sa mnom komunikaciju. Zdravo, ja sam Jelena, žena, baš mi je drago što da čujem da radiš sve to i tako smo se u stvari nikad se nismo videle, samo smo komunicirale na taj način. I ona kaže, a izvini, ja htjela bi da te pitam, ja sam babici, kaže ona meni u Frankfurtu, u porodilištu jednom i tako dalje i kaže, ja ne znam, možeš da mi objasniš šta znači boks? Ja sam onda se isto zapitala, kao, kako je to reč boks? Ti si kao došla da se porodiš, ti si u nekoj kuti. Da, razumem. I ja onda krenem njoj da objašnjam, pa to ti je kao neka prostorija, tu sad kao
pa staklo do pola, pa ona kaže, čekaj, tu budu, ti sad čuješ neku ženu tamo, one se čuju i kao, i čekaj njenu, ništa je to. Mi se čujemo i vidimo. Da. U staklu smo, pa bi se oslo, da se čujemo i vidimo. I ona kaže, jaj, pa kako to, kako je to moguće? Evo, sad, njima je, mislim, njima je to nepojmljivo. To je zadiranje u neku intimu. I oni na to gledaju kao na neki veličanstven događaj. I to jeste veličanstven događaj. Rađa se jedan novi život. Pa da li postoji nešto lepše od toga? Mislim, i onda u tim situacijama mi dođemo do toga, sad ja objašnjam kako to sad kod nas se izgleda nenormalno i kako se to ništa nije menjalo od ne znam ko zna koje godine. Mislim. I sada, kada bi sad mi trebali, kada bi mi govorili o kao novom tom, da sad kao promenimo sve, pa to bi moralo arhitektonski, to moralo sve se sruši. Mislim, da se sve ponovo, da se prave, da se pravi novi koncept, novo sve. Da li smo mi sad spremni za to? Hajde da se nadamo da ćemo da nešto menjamo. E, i evo sad, ja se sad nadam, ja sam dobila onda poziv posle toliko 2-3 godine komunikacije sa Jelenom. Ona meni kaže, bi ti došla kod mene u bolnicu? Ja moram samo da proverim, tu postoji mogućnost da sve zvanično ja sad dođem, da se upoznam sa njihovim radom. I to će se desiti sad u decembru, idem u Bravo, Frankfurt, u jednu veliku bolnicu, veličine je kao možda Narodni front malo veća. Tog kapaciteta, mislim, toliko imaju porođaja godišnje, da kažem. I radujem se. I sad neko kaže, pa šta sad ti onako ne radiš sad u porodilištu trenutno, šta sad u tebi? E pa sad znači mi, zato što želim da možda, evo, kao sad, kao kad ti kažeš nadam se, sad se ja nadam da ću ja sad tamo da odem i da će moj trud i probaću da zakucam na neka vrata posle i da probam da eventualno ponudim mogućnost da se naše babice edukuju. Znači ja ću tamo videti kako se žena koristi loptu u porođaju, kako koristi one razna pomagala koja se koriste, kako se porađa stojeći ili klečeći u različitim položajima i da bi se to, verujem da to može da se dovede ovde, jer na primjer neke babice kažu, aha, ja bi to i probala, ali ne znam kako. Znači, fali edukacija. Da, to jeste tema o kojoj mi trudnice pričamo, da u tom položaju u stvari u kom smo mi kao na pregledu ginekološkom. Da, znaš zašto je to tako? Sad kad zakopaš tamo po istoriji, kreneš da kopaš. Znači, žene su se ranije sad kroz istoriju porađale po kućama i ovde i onda. Ali od kad postoji model akušer, lekar, akušer, od kad je on postao, tada se javlja ovaj položaj. Zato što su prvi lekari, akušeri bili muškarci. I zapravo su oni, vi kad imate ženu koja leži na leđima, noge sa strane, to je najidealnije ne za ženu, nego za lekara koji će da priđe. Da ima uvid. Tako je, da mu ne mora da se savije. Svaki drugi položaj, ona čuči, kleči, to sve, vi morate se savijeti, morate da budete u nekom drugom položaju da biste... Ali zar ne bi trebalo da nam se dušice omogući da mi budemo u položaju u kom mi osjećamo? Pa naravno. Da se prosto promenimo iz tog položaja. I imam ja sad na časovima kad imamo, mislim, online, tu sad ima žena naših koje žive u Švedskoj, u Danskoj, u skandinavskim zemljama, pa onda imamo svuda po Evropi. Pa u Americi, pa sam imala jednu Maju u Kini, čak sam za nju sam stvarno ono odvojila čitav post da stavim njene fotografije koje su fenomenalne. Pa Maja, na primjer, opisuje svoj porođaj i kaže, na porođaju sam jela najukusniji kiwi u životu.
Sad zamisli to da ti možeš da jedeš kivi dok se porađaš. Pa ti neko da piješ vodu. Nećemo preterivati. Da, ali to su sve najnormalnije stvari. Ne možemo li da se okrenemo na bok, a ne da dobijemo kivi. Da. A to su neke, i sad, kako sad jedna trudnica kaže, oj, tamo, samo nemoj da odeš prerano. I čak i kad odeš na pregled, ako imaš kontrakcije, sad mi tu učimo koliko kontrakcija da skupiš, šta da radi. I sad ona dođe i kaže, jaj, onda su mi rekli da sam, ne znam, otvorena jedva dva i da kao tri. I doktor rekao, pa dobro, možeš da ostaneš. Ja sam rekao, ne, ipak ću ja da odem da prošetam. Pa sam imala djecu koja je otišla da se isvenira. Ona njima rekla, koliko sam otvorena? Tri. Jaj, slušajte, a kosa kao tvoja tako dovde gusta. Kaže, pogledaj mi kosu. Došla sam s prljivom kosom. Ja sam zamislila sebe, porodim se, pa tri dana tamo, pa dođem kući. I sam rekao, ja ne mogu ovako da se porodim. Oni su kao, kako, kao, i kaže, prvo smo se zbunili, a ja sam njima samo izdekla moj plan, a moj plan je bio, došla u front i rekla, znate šta, ima jedan salon u Balkanskoj, idem samo da trknem, da se isveniram i vraćam se. I oni su se počeli se smeju, naravno, i kao, ok, idi. Svima nam treba ta energija da ja to mogu. To je to. I onda sećam se da je umirala od smeha, zove me kao, evo me, ona me šamponira, evo mi je kontrakcija. I vratila se, bila već 5-6, to je bilo idealno da uđe u porođajnu salu, da se sve, tako da ako može da se ostane. Ta sloboda. Tako je. I upravo to. Ali na primjer što je zanimljivo, to će sad babice iz porodilišta svakakve priče da vam pričaju. A ja se sećam, kad sam radila i sad bilo je ono, sad mi sad u smeni ono, budu dve babice noću, na primjer. I sad, moment kada je došla Romkinja koja se porađa i sad ona je stvarno lagano sve. I sad posebno ako je neko treće, četvrsto, deteto, pa sad će ona lagano sve opušteno. Ali ona isto legne na porođajni sto, uključi se infuzija, ono fiziološki nešto, isto uključi rastvor, ne mora nikakva stimulacija, ništa, samo joj se nađe venski put, to sve bude. I mi tu sad kao radimo. I dođe babica i kaže, koleginice kaže, gde nam je pacijentkinja tajta? I kaže, kako, gde, poleži tam? Nije. Ona lepo skinula sve, otkačila se i krećemo da je tražim. A ona je lepo otišla u toalet, čučnula i krenula se porađa. Zapravo je njen nagon nju odveo tamo. Znači njen instinkt, njeno, ono naše animalno što nosim u sebi je tu proradilo i ona je samo poslušala sebe i rekla neću se porađam ovako. Znači ona je rekla ja ne mogu da ležim ovako, mislim sama sebi, lepo sve uredno stavila, zatvorila sve bez bilo kakvih problema, otišla. I zapravo eto to može da nam bude... Mi treba da kažemo, tvoj savjet je da kažemo, da zatražimo, da promenimo položaj kada dođemo na porođaj. Vi sada, ono što se ovdje kod nas dešava, jeste da vi možete da budete na boku, malo na leđima, ako slučajno nema epidurala, nekad oni hoće da budu, sad, ako nema gužve, i zato bi bio partner idealan. Zato što ako je partner tu, meni je partner bio tu. Ja sam onda rekla doktorki, onako, beba je visoko, nije se spustila, ja kažem, znam, mogu da spuštam, ja malo na boku, ja kažem, doktorka, mogu malo da šetam. Jer će sila zemljine teže da mi ispusti. Ona kaže, naravno, možeš. A zato što je moj Gregor sad tu sa mnom pored i to je to, ona je sigurna da je on tu. Ona kaže, ajde, budi tu, ako nešto samo nas pozove. Jer oni nekad imaju paralelno više stvari i stvarno ono neće da odgovara za, mislim, ne može, ne, to je najveći problem je ta samoća. Stvarno? Da, znam. Jeste, najveći. Vi kad ste, ono, boli vas grlo, imate neku prehladu pa volite da vam neko kaže hoćeš čaj, hoćeš ovo. A zamislite ovdje kako bolovi, mislim... Da, prošla sam sama kroz te bolove dok nisam rekla da, jel može neko da me pogleda samo jer ja krećem da se porađam. Mislim, upravo žena, to. Žena da. To osjeti. Pa i evo, ta samoća o kojoj pričaš, neko mi je bio potreban tu da... Dakle, ne mora to da bude partner, ako on, ne znam, iz nekog razloga nikako neće, pa ne treba to siliti sad. Nije dobro da sad kao nasiluju, dešava se da kao možda ne, ipak ne. Onda je okej da ide mama, sestra, kuma,
Neko naš. Ali baš mislim da je važna ta bliskost. Zato što vi tu, onda moraš, mislim, ti možeš da kažeš, aj ćuti, molim te, možeš da ga skloni. Mislim, ima momenata kad kažeš ono nešto što ne možeš da kažeš nekom fino. Ali tako? Tako je. Vikneš, a on te razume što sad vičeš. Mislim, ne treba da se izvini sad što vičem, ali sad ću da viknem. Nego to izlazi iz tebe i on kaže ništa, držite i dalje za ruku, bez obzira na da se sve to. I masirati. Tu sad, mislim, ako bi tata bio na porođaju, tu sad postoje razne tehnike, ja to njima i pokažem kako da masiraju, šta da rade, možda eventualno pre nego što dok su kući, mislim, kako da se zanimaju. Da. Da što duže budu zajedno. Eto recepta možda. Da čak i ako postoji ta neka bojazan, ipak da odem u porod, idi. Mislim, ne treba niko da je koči, kao idi, ako imaš potrebu da... Ali ako te pregledaju, ako nije ta dilatacija nešto velika, ako je vodenjak, mislim, tu, ceo, ako nema nikakvih... Pa čak i taj vodenjak kad pukne, mislim, kući, ako je bistra voda, ako je sve u redu, nema potrebe. Sad većina će njih reći ko radi u porodu, što dođi ti odmah, čim ti pukne vodenjak, ti dođi. Zašto? Da, to obično bude hitno se javite svom lekaru. Šta god da se desi, hitno se javite svom lekaru. Pa ne, kao sad pukao vodenjak. I sad, pa misliš što i treba, naravno, da, ali uvijek je nekako hitno. I desi se nekada žena nema hitno. Kontrakcije. Sad pukao vodenjak i nema ništa živo. I sad ona kaže, sad ne bi baš da žurim. Ona zna sad kao treba da legne ili da stoji, da se beba lepo spusti, da je damo prosto prostora i onda posle 20 minuta malo se istušira i kreće. Sad nekom se jave kontrakcije odmah iza toga, a neka ništa. Bukvalno, ja se super osjećam, ja neću da idem. I onda me pita šta misliš, koliko, ja kažem, pa ostani koliko god do tebi prija, ostani kući, 2-3 sata, 4. Da, opet slušanje slušaj svog tijela. I sad ona kaže, a zašto, na primjer, neko kaže i dođi što pre? Zbog potencijalne infekcije, jer je otvoren put za infekciju. Ali samo da vam kažem, u vašoj kući žive bakterije koje žive sa vama. Znači vaš neki mikrobiom tu ko vas. Dođete u porodilište, mislim, to je, tu ima intrahospitalnih infekcija na koliko hoćete. To je, mislim, normalno je da svaka bolnica ima intrahospitalne infekcije, to je sigurno. Tako da ja ne bih tu žurila. Možda će sad neko da me osudi, ali kako da kažem, sad, ja uvek kažem, niste sve iste. Možda neka od vas osjeća neki nemir, neću, ne osjeća se dobro, kući idi. A ako si ti opušten, ako veruješ, i zato je važna ta intuicija tu, baš da se osvesti to kod sebe, da osvestiš to kod sebe. I mislim da je trudnice dosta toga mogu autosugestivno da odrade. Znaš, kad ti, i ja sam bila svedok raznih situacija. Joj, samo se ne porodim. Pre 15. Ne znam šta je, a 15. nešto se dešava 15. Da. I ono stvarno nema šanse da se porodi pre 15. Ne, ništa se ne dešava. Osećam se jedne, to je bilo još pre dok i Kenije nije bila kod nas. I onda dođe kod mene na čas i kaže, da se nešto da pitam, a 38. ušla u 39. Gotovo. Mislim, to je to termin, joj je sad svaki čas, joj je termin. I ona kaže, na što sam razmišljala? Mislim, moram da kupim neke stvari ono, u Ikeji, ali ima u Zagrebu sam. Tad u tom trenutku samo Zagreb. Okay. Ali šta ti, ona meni ovo kaže, ja sam pitam, šta ti misliš, mislim, da skoknem do Zagreba, kupim to sve i ne moram tamo da se držam, vratim se, opuštem. Ako mi nešto bude malo, mogu da prespam, pa da se vratim. I sad ona je to tako meni iskocao, ja kažem, idi, stvarno. Ja kažem, molim nikom da pričaš. Zato što ako krene da širi, ljudi će krenuti da je, ne si luda, si normalna, ali njena energija... E sad, da je ona mene pitala, htjela sam pitam, išla bi do Zagreba, ali se, znaš šta, bojim se, ako možda nešto krene, on bi rekla, nemoj ti ideš. Znači, to je, ako ti sad imaš 1000 potpitanja, zašto, nemoj onda. Ne, to je intuicija i sloboda i ohrabrivanje i osnaživanje. I edukacija i sve ovo sada što smo pričale. I malo pre kada si pominjala kako se prepoznaju prosto babice, jel prepoznaju rad nečiji. Ne samo babice, lekari isto, naravno. Izuzmemo, oni su stvarno tu, ali stvarno se ta dobra ekipa prepoznaje. I ona kaže,
Jaj, dok sam se ja porađala, u nekom drugom boksu je bila neka druga ekipa i žena je bila užas i oni su bili užas. E, a to je sad, to je to. Ona kad vidi, a ja im stalno kažem, i onda vi kad vidite babicu, da je ono, vi namig, namig, i onda one, aha, i onda kažete, ja sam masirala svoju međicu, mislim, muž mi je masirao, pošto sad je glavno da treba partner da masira međicu od 34. nedelje, da se međica pripremi. Upravo sam to i htjela da te pitam malo pre kada smo to pomenuli, da li to treba raditi? Znam da se u nekim zemljama u Americi kada žena dođe na porođaj, stavi se ulje, pa topli peškir preko toga. Kod nas isto savjetuje masiranjem žene, neke kažu na Mediteranu koriste maslinovo ulje i tako dalje. Kakve su tvoje preporuke? Bilo, samo da vam kažem, znači, to je bilo sad i ranije, samo se o tome nije pričalo. To nije neka nova metoda. Kao ja izmislila sad ovu masažu međice. I sad mi jedna kaže, na času, kad smo imale, ona sad u ponedelju kaže, htjela sam te pitam kao, pošto pitala sam doktora nekog koji radi u porodilištu. E sad mislim da se faktički dobesnimo, to je važno zbog... Međica je deo između vagine i anusa. I ta koža je ovakva, kao ovo ovde. Vidite? Rastegljivo i to je prirodno rastegljivo. I kako krene beba da... Dobjasnimo mamama koje prvi put ste, koje čeka porođaj, zašto to treba da rade. Međica je podložna pucanju. I nije strašno ako međica pukne. Šav, dva. Mislim, i da pukne malo više nije strašno. E sad, postoji momenat da ona nekontrolisano pukne nenormalno puno, pa da sad ne znam, tu svašta nešto se desi, prolapsi, ne znam, ali to se stvarno ne dešava retko i zato je babica ta koja procenjuje. I zato ne treba, i sad njoj doktor kaže, ma šta to masiraš mi svim prvorotkama, sad to izgovara neki doktor u porodilištu koji nju vodi i kaže, šta nemoj to, kako su gluposti, masiraš mi svim prvorotkama, radimo epiziotomiju. To nije istina. Ja kažem, pozdravi doktore, reci da to nije istina. Mislim, ko treba sad dokaze da pošaljem. I to stvarno nije istina. I čekajte, zašto bi neko sada imao dodatni posao da šije sad nešto? Mislim, postoje možda, to je ta neka škola kao sad, bolje radi preventivno i bilo je to, ali se to sad menja. Zato što se žene menjaju. Nekada kažu, bolje da vam urade epiziotomiju nego da sami pucate. Nije tačno. Da, nije. Mislim, bilo je komentara da kaže jedna porodilja, kaže, onda sam čula babicu koja kaže kao, aha, pa dobro, pući će malo, doktore, hoćete da šijete ako pukne? I to je strašno. I kaže, ja sam ono, kaže, ležem, ono, kreće mi naponja kao, samo joj kaže, nemojte da mi se, znači, i kaže, odlučim i kažem, nemojte da mi se, da ste me pipnu. I stvarno, i to se tako desi. I tu imamo pravo da kažemo da ne želimo da... Da, znači imate, no, to, ta prava pacijenta, to stoji kao i u zakonu, sve to stoji, ali se to ne sprovodi iz nekog razloga, sad jednostavno takav je sistem. E sad, vi ne treba sad tu da se kao sad mi kao da pričamo sve loše, da je to, nije loše, mislim nije toliko loše, pa i dešavaju se, mislim, i neke komplikacije i svašta nešto i tamo negde u tim zemljama, mislim nije to sad kao ovde je sad katastrofa, tamo negde sad sve cveće proleće, pa da, ali samo taj pristup. Da više pričamo o tom pristupu i o tome da mi ovde treba da kažemo ono što ali vi što nosite osjećamo tu energiju sa sobom. Da. Ja sam to njima rekla. Ja sam radila u tom ja se sećam momenta kad ulazi pacijentkinja i kad onako nosi sa sobom lošu energiju. Znači dolazi namrgođena, ima ne znam, loše energije. I ona kaže, samo da mi se završi smena, da je više ne gledam. Znači to je jednostavno, ali ne zato što nego zato što negde osjećaš da će da ju se iskomplikuje svašta, jer ima energiju koja je loša. A zašto mi to sad radite? Se tako nekako... I onda se i oni, mislim, vi kad radite tu i nekad i neko hoće da objasni, ali onda, ko šta da objašnja, mislim, ili ako vas neko ne sluša, na primjer. To isto, često se desi da pacijent ne sluša ili nešto priča, nešto svoje. Mislim,
nije tako sve crno-belo. Ne može da se gleda. Baš je onako, ima milijardu nekih nijansi tu između. Naravno. A sad smo pomenuli epiziotomiju. Ako već do nje dođe, kako tvoj savjet, kako negovati tu ranu nakon epiziotomije? To su uglavnom, koristi jedan proizvod, koristi drugi, nikako nemaju ta dva u isto vreme, pa suši ranu. Pa tu je najvažnije da ta rana bude suva i čista kao i svaka rana, kao pupčanik kod bebe isto. Mislim, to samo ne treba da se kontaminira, ali neće se ni kontaminirati, mislim, čisto je. Tako da treba da se suši, da se luftira. Mislim, i ako žena nema epiziotomiju, ona može da ima dva šava na samoj međici ovako po... Znači, epiziotomija se radi ukoso, seče se više slojeva, pa se nekako malo je dublje, a kad pukne žena ovde, ona može normalno da sedi. To je zanimljivo što ona sedne. Ova ne može, mora malo na stranu, ipak zateže. Pa savjet je da se toaleta radi konstantno, kad god ide u toalet da se plakne, da to najčešće bude najviše pretežno voda, da sapune eventualno jednom dnevno ako baš, da se opere sapunom, da se zapira, da uloške te, zato si koriste mrežasti ulošci, da se to stalno menja, da se luftira, nekad je dobro da kad dođe kući, skine se i da luftira ranu. Pa to što kažem, sušiti ranu. Tako je. Da, ako slučajno osjeća bolove, da može da stavlja diklofen čepiće, to je možda najpraktičnije. Stavljaju se supozitorije analno i brzo deluju, da ne bi pila sad svaki put, ne znam. Može to, ali ono što je moj savjet jeste da se ti konci koji se, kaže, pa to su, rekli su mi da su resorptivni. I oni jesu po sastavu resorptivni, oni bi kad tad otpali. Ali ono što se dešava često u praksi, da negdje između 7. i 10. dana to jako kreće da zateže. Zapravo rana... Sećam se. Da, rana zarasta, a konac kreće da se useca. I moj savjet je da to nikako ne trpe. Znači, bez obzira što je možda neko rekao u porodištu, ne, to će samo, ili mislim, to kažem, ili da se javi ginekologu, da se to skine, to je bukvalno sekund. Ma da, sam. Da. Ili, eventualno, mi u Baby Patroli, ako se sa nama druže, mi ćemo im to skinuti. Znači, apsolutno, to se sterilno... Da, da, da. Da, ali nema... Hoću da kažem da nije ništa kao do krana od carskog reza. To sam sad htjela da te pitam. Da li je to sad druga priča u pitanju? Druga priča. Carski rez je operacija. Znači, dosta slojeva je sečeno. I sad se stalno vodi polemika. Da li su mi mišići sečeni ili nisu? Da. Da. Ne seče se trbušni mišić, gleda se ne, možda u nekih hitnim situacijama možda, ali uglavnom se ne seče, ali se seče fascija. Fascija, sad ja stalno pitam da li neko zna na času šta je fascija, neke jogine, neko ko dugo radi jogu zna šta je fascija, na jogi se pominje. Fascija je jedna opna koja oblaže sve naše organe. Kao kad tranžirate pile, pa ona... opna koja je providna, je tako se to nalazi svuda. I onda da bi se došlo do materice, mora da se iseče ta fascija. I to ona sa sobom nosi inervaciju i tako dalje. I onda žene, na primjer, posle carskog reza dugo mogu da imaju, da nemaju osjećaj. Uopšte u tom predelu. Da, znam da žene govore da kada se dodirnu tu, da je to utrnulo. Ovo jedna kaže, kad god sam kod sudopere, perem sudo i osjećaj oko namerno naslanja, guram se. Ne bi li osjetila. E da, to je jako važno da se priča o tome i da mogu da koristi razne masaže i da se obuče kako da same sebe, da bi se povratio taj osjećaj. Jer nije dobro, pazi, desi se nekad 10 godina prošli, kaže ja i dalje ništa ne osjećam. A misli da ne osjećate deo tijela. Da, a faktički možemo sebi pomoći ako do toga dođe. Da, nekom se javi spontano, ponovo se... vrati, ali ako ste taj slučaj da se ne vraća, da radite na tom. Tako da je rana od carskog reza, da ona isto treba da bude suva i čista. U nekim porodilištima se ne stavlja ništa. Mislim, ono, kad žena krene kući, skida se gaza, sve nema, apsolutno. Negde stave gazu i flaster, pa kao nemojte da kvasite. Mislim, ja im kažem da se ne opterećuju i uvek navedem primjer ovog drugog porodilišta koje je isto u istom gradu, sve isto, samo imaju drugu praktikuju drugi pristup, da i ako se pokvasi, slobodno skinu, promene gazu, mislim, apsolutno.
da se ne opterećuju, da taj konac se skida obično 10. dana od carskog reza i on se, to se zakazuje i to ginekolog uvek skida. I to je brzinska jedna stvar koja se radi. Jeste, i mislim ona ni ne oseti. Mislim, ušte kad pričamo o carskom rezu, želim ti pitam još dve stvari. Obično kažu beba je bila okrenuta karlično i zbog toga je morao da bude rađen carski rez. Da li je to mora da bude tako? Pa postoje, znači za carski rez postoje apsolutne i relativne indikacije za carski. Znači kada su apsolutne indikacije, to su neke indikacije koje su, na primjer, znamo unapred da će biti opasno po život. Znači carski rez je jedna metoda koja je izmišljena i spasila je mnogi živote. I onda mame nekad i odu na carski rez i jedna mi kaže, i znaš, i onda kad sam probala je prirodno, pa ne znam, sad ona opisuje tu sve i kaže, baš je da sad ona je posljednja i kaže, ali mi je onda prošla tvoja rečenica, baš sam, malo sam se prestužila što moram da idem na carski, baš sam želela prirodno i ne znam, ali onda mi je prošla tvoja rečenica kroz glavu, pa carski rez je spasio tolike živote. Tako je. I onda je ona sebe ohrabrila. Tako je. Da. Zapravo treba naći u svemu tome dobro i To nije apsolutni razlog, da, ako je beba okrenuta karlično da bude... Karlični položaj nije apsolutna indikacija. Naprimjer, poprečni položaj jeste, kad beba stoji poprekom. Mm-hmm. Neki kosi položaj, placenta previa, kada je posljedica ovako... Da, malo pre što si pominjala. Usađena... pričala sam abrupciju, ono da se odvojila, ali ova placenta previa zapravo preti da se to desi, ta abrupcija, da krene da se odvaja. Zato što je njoj posljedica na sred grlića, mislim, to će sigurno doći do krvari. Evo, to je, na primjer, revolucija koja je urađena 1900. neke, kada se carski rez uopšte... uve u praksu, mislim. I sad si pomenula posteljicu. Moram da te pitam to pitanje. Pisala sam neki post na tu temu, ima sigurno 2-3 godine. Ne znam da li se susrećeš sa tim pričama ovde i kako to uopšte kod nas bude nekako, što kažeš, priča o tata na porođaju, pa ne priča se mnogo o tome, pa je to neka naša prava na porođaju, ne priča se mnogo o tome. A ne znam da li se priča uopšte u krugovima sa ženama sa kojima ti provodiš vreme o posteljici, o tome da mame traže svoju posteljicu nakon porođaja. Meni su žene neke pričale da traže posteljicu u porodilištu, nekad je zasade u zemlju, na to mesto zasade grm ruža. Ne, ovo su uglavnom žene s kojima se ja dopisivala, su žene u inostranstvu. Tako. Znam da u Americi se dosta koristi za tu vrstu suplementacije. Pa da inkapsulira se. Da, kapsulira se, da se posle pije da pomogne u toj posporođenoj depresiji. Imaju tu razne... Daleko smo, mislim, od toga. Neke priče. Jedna mama jeste kod nas tražila, ali su svi... gledali jako čudno i mislim da je nisu dali. To naravno traže žene koje imaju želju za tim, imaju neke svoje razloge. Možda i tako žene dalje, koje dali se porode kući. Susretala sa time. Neke žene su pričale, bacim u šejk, pa popijem, neke druge žene to gledaju sa čuđenjem. Pa mislim da su u manjini te koje bi sad to sve... I opet to se dolazi i sad mi neko rekao, joj, iz te Amerike, šta sve nije došlo. Jest, ali kad kažem posadi, iz Amerike, to je... kao dajem neki novi život, simbolika je u pitanju nečemu što sam ja rodila. Ili ono otisak. Da se uzme otisak posteljice na pan, da neko voli da sačuva to. Mislim da to kod nas ljudi ne prihvataju tu ideju. Pa da. Mislim, to je iz neke druge kulture. Da. To je iz nekih, da kažem, plemena, iz nekih, znači nekih, to je kulturološki daleko od nas. Mislim da ni naše čukumbake, ne znam sad, da kad bi sad kopale, verovatno ne bi naše da su one nešto s posteljicom, ne znam, možda neko ima podatak, evo ja ne znam, da šta se kroz istoriju, šta su na našim podneblju žene radile sa posteljicom, mene samo, eto, to bi mi bilo zanimljivo. Ali sigurno u nekim plemenima to postoji kao ritual. Da. Da se pojede, da... E sad, posle mi dolazimo sad u neku eru gde sve može da se istraži. Ta sad posljedica je puna estrogena.
A to kapsuliranje, o tome se baš dosta Dušice priča. Pa to je biznis. pa dobro, da, neko bi to sad gledao. Ali zapravo kad se inkapsulira, to je taj estrogen koji se u stvari unosi posle. A vama posle porođaja estrogen fali. Zato otpada kosa. Ono kad tamo od trećeg meseca tu dođe do pada estrogena. Pa sve ono što je bilo lepo sad u trudnoći, lepa koža, nokti, sve to je zahvaljujući estrogen. I to sad se, opet se vraćamo na hormone. U trudnoći dominira progesteron, on je taj ušuškate, potpuno si ništa. E zato je ta energija trudnička na času potpuno jedan, zen, ja ništa sa njima, one mene tako se, ja sa njima ništa, ništa, ništa. E a onda se dešava da progesteron u porođaju pada i onda raste oksitocin. On izaziva kontrakcije, on je dobar, on je hormon ljubavi i onda oksitocin tu prevlada. Onda neke žene na porođaju opisuju svoje porođaje kad su doživjela vaginalni kao trans, kao ono, kaže odvojila sam se, bukvalno sam bila iznad sebe, kao da je moje telo bilo iznad, znači svašta, svašta može da se čuje. I opet je ta percepcija, ko kako to sad doživi. Pa ali većina, mi ćemo se sve složiti da je neverovatan osjećaj kad dete posle tog vaginalnog porođaja dobijete na grudima i kao imate osjećaj da ste istrčali mare. I to se stvarno nešto poredi s nekim nenormalnim kilometrima da ste pretrčali. Da, to je taj oksitocin o kom pričaš, a povezuju ga i sa dojenjem. E, tako je. I to sam žela da te pitam, ti ali prvi dani u porodilištu i dojenje. Mhm. Pa kao, mislim, većina žena, sad će sad, evo sad da ih dovedemo se ovdje reći, molim, porodiš ti doj, užas. E sad, šta tu škripi, to zašto kažu pa kao, da. Sad to, da li je to sad kao manja kad, mislim, svašta nešto kao da kažemo to sad, da kažemo struka, pa ovo, pa. Ali ono što se dešava jeste sigurno, ili one, na primjer, kažu, pa šta sada radim? Kao, evo, porodila sam se. Prvo što treba da uradi jeste da zatraži na porođaju i to je njeno pravo. I to sam, evo, juče sam imala držala radionicu gde je sa mnom bila pedijatar, neonatolog koja radi u porodilištu i potvrdila istim ovim rečima je rekla, vaše pravo je da vaša beba bude na grudima, koža na kožu i da vaša beba sisa. Da, mislim, da proba da uhvati bradavicu. I onda su... Onda su neke mame pitala, a šta ako se desi da... E, i šta ako se desi da iz nekog razloga mama i beba se razdvoje? I stvarno se desi. Neko krvarenje, beba mora na kiseonik, mora da se greje, to se dešava nekad da prosto bude razdvojen. I ona bude jako tužna što je propustila kontakt koža, čitala je toliko o tome i pričali smo, ja sam propustila kontakt koža, ja sam propustila prvi podoj, moje dete je počelo da sisa tek treći dan i tako da. Onda ja kažem, čekaj, stani, pa to sve može da se nadoknadi. Da. Ti sve možeš da nadoknadiš, tako da vi ništa niste propustile, ali moj kolostrum je nestao, nije, on će samo ono što se nije desilo pre tri dana, desit će se sad, na primjer. Da ne pričamo o tome da su deca prevremeno rođena, da mislim... Naravno. Da. Sve se nadoknadi. I onda prvi moment kada beba može stvarno, da bude... To je stvarno istina. Ja znam da negde će možda kaže dobro, to je samo želiš da me utešiš. Nije. Istina je. Ali celo roditeljstvo kreće od tog momenta i u celom roditeljstvu se uvijek priča o tome da mi sve možemo da nadoknadimo. Tako je. Možemo da ispravimo. Jeste. Sve može i to je i ovo su sad neke situacije, možda neka viša sila. Tako da prvi, ako ima mogućnosti da se iskoristi koža na kožu, ne da vam stave kompresu. Je li to zlatni sat? Tako je. I to treba da traje sat, dva. Imamo pravo da ga tražimo. Tako je. Da beba bude vana. I zašto je to dobro sad za bebu? Prvo, vi na koži imate, sad toliko priča o mikrobiomu na sve strane. I sad imamo vaginalni mikrobiom i zato je dobro da se beba, da se rodi vaginalno. Mislim, u svijetu se sada rade neke, vi imate sada zemlje koje su uvele pod obvezno se smanji stopa carskih rezova. Znači nije povećana stopa carskih rezova samo kod nas,
Vi imate, kod nas je možda, ne znam, sad da statistike dobro, to sad pokazuje oko 40 i nešto posto. U Britaniji je bilo skoro 45, u Brazilu skoro 50. I onda su se neki stručnjaci zapitali šta će biti sa nama kroz evoluciju ako nadvlada carski, šta će biti s našim karlicama? To isto sad se postavlja kao pitanje. Ako se priroda, ako se okrenemo, zapravo treba da se radi baš kada ima ovaj opravdanje. E, i sad carski rez, sigurno beba neće u Srbiji, neće biti mami na grudima, nažalost. Da. Na zapadu u nekim zemljama praktikuju da dok je mama možda u spinalnoj, najčešće, retko kad se radi u opštoj, dok kod nas se i radi, ali zato i tu sad trudnice edukujemo da izaberu spinalnu anesteziju jer će biti budne, svesne svega, bolje će se oporaviti i tako dalje. Naprimjer, tata je prisutan da. Na tom carskom rezu. Bude pored nje i nakon toga se tata skida i beba bude njemu da, na grudima. Da, za to znam. Tako je. Zato što taj mikrobiom sa naše kože je za bebu neprocenjiv. Pored ovo vaginalnog, prošla je kroz vaginalni put, pa je pokupila sve dobre, zapravo laktobacile, progutala, zasela crevnu floru i onda smo stavili na kožu, pa eto ga drugi mikrobiom, pa je onda počela da sisa, pa evo ga treći mikrobiom. Tako da beba zapravo dobija pregršt dobrih bakterija koje će nju da čuvaju. Zato ne treba da se beba kupa kad se rodi, zato što se ona rodi sa... To bi bilo moje sledeće pitanje za tebe, za tu patronažu i znam koliko to radite i koliko to dobro radite. Kad kažem kako znam, znam, jer pričaju druge žene sa kojima se ja dopisujem kroz svoj blog. I to sam htjela da te pitam za taj moment patronaže. Pa kako upravo sam ja? To... E, pa da. Kako je moja patronaža? Pa to je nastalo spontano, zato što su tako trudnice koje su dolaze kod mene často i pitao, joj, bi mogla ti, molim te da mi pomogneš, bi mogla da je mogla, jer sam ja i pričala o dojenju na častovima i kroz radionice i svašta nešto. I ovaj, i onda je to tako spontano, sam rekao, pa čekaj, pa sam ja počela to u početku da šaljem tako neke druge, sad da kažem, sestre koje znam da rade, pa kao, ajde. I onda sam pomislila, pa dobro, ajde, malo po malo i... Ja sam onda rekao, pa čekaj, zašto to? I zapravo su se žene mnogo žalile na opet sistem i na to što, ne znam, u većini slučajeva to kratko traje, pa im se ne posveti dovoljno pažnje. Naravno, ne mogu da, mislim, pričam sad uopšteno, ima izuzetaka da neko radi to kvalitetno i u državnoj praksi i tako dalje. Ali onda sam ja došla na ideju, čekaj, pa zašto da to ne probam da radim? I onda sam se osnažila kad sam rodila drugo dete, definitivno odlučila da ću da postanem preduzetnica i uplovila sam u nešto što je potpuno nepoznanica, jer kad sam ja krenula to sad da vidim koje su sad tu, šta se tu dešava, kako se to pokreće, ja sam zapravo bila, ja sam došla u zdravstvenu inspekciju, zato što da biste vi otvorili tako nešto, vi prolazite sve procedure kao da otvarate bilo koju ordinaciju. Razumem. I morate da imate sve, i česmu, i pločice, i sve tamo, koliko kvadrata, i čekaonicu, sve, a onda ja kažem, ali moj posao je na terenu, ja retko kad će meni doći mama i beba posle porođaja, ako... ne, po zakonu mora, da. I onda su oni, ti inspektori, su baš bili, zauzeli su se u smislu kao čekaj, pa ajde, sedite s nama da vidimo šta da radimo s vama. Vi ste zapravo pionir u ovom poslu. Tako mogu se pohvaliti da sam otvorila nešto što ne postoji zvanično. Znači, postoji pri, kao imamo pedijatrijsku ordinaciju, pa imamo sestru koja može da dođe. A to nije, mi smo usko specijalizovani samo za ovo. I ja sam tako počela sama, onda je taj obim posla rastao, pa sam došla na ideju zašto se ja ne bi povezala sad kad imam sve zvanično firmu sa privatnim osiguranjima, jer sve više ljudi koristi privatno osiguranje, što se ispostavilo da je dobra, da sam dobro radila. I onda sam zaposlila jednu babicu, odnosno ideja je da imamo visoku školu, pored toga što smo babice, pa onda drugu, i tako se taj tim sad polako širi, tako raste. I šta mi radimo? Pa šta je drugačije? Drugačije je to što nemamo vreme, mislim, gledamo da se to vremenski budemo
onoliko koliko treba u toj poseti, znači sat, nekad i duže od sat. I savjetujemo mame ovo što si rekla, kako smo i krenuli s ovim pitanjem, da ne kupaju bebu svaki dan, kad dođe non kući. Stop. I zato što mi nekad dobijemo to, da li možemo da zakažemo, izlazimo iz porodišta, neko da nam pokaže kupanje, ja kažem, ne treba vam kupanje. Mislim, apsolutno ne treba da bebu okupate prvi put sa 8 do 10 dana. U porodilištima ne kupaju bebu, sem u jednom porodilištu, ne znam da ne mogu da kažem, privatno. I sad mama juče jedna izašla, kaže, bila je baš tamo i kaže, ne mogu da verujem, svaki dan su je kupali. A znaš koliko puta sam naglasila? Ne znam, da možda baš budete odsečne, u državnim porodilištima neće, samo će da se prebriše beba. Znači, bukvalno se prebriše ono posle rođenja i ostaje. Ideja je da taj sirasti maz, da sve to dobro što beba ima na svoj kranu. Jeste, ona kao jeste. Vosak oni da ste polepili, to je kao bukvalno kao ono kaput koje beba obukla, koje zaštiti. To je jedinstvenog sastava. Prepuno nekih specifičnih proteina koji ne mogu da se nađu nigde. Nigde ih nema, samo tu. I to ne treba. Tipa kad sam ja išla u školu pre 100 godina, u tu srednju. Nije 100 godina, uopšte, da. Kad si me pitala kako sam upisala, sećam te škole, kako mi u 7 ujutru dođemo na praksu i kao aj sad kupamo bebe. I onda kupa jedno drugo i daju nam riblje ulje. I s tim ribljim uljem da skidamo, pošto sirasti maz ne može vodom da se skine. Me to, ta odvratnost svega toga, evo i dalje mi je. I onda sad obično kažemo ovaj, na edukaciji roditeljima budućim, budite srećni što vaša deca, što ćete poštediti decu od tog tretmana, mislim, katastrofalno. E, i sva sreća, to se sve menja i mi se menjamo, tako da eto, to im kažemo, prvo da ne kupamo bebu, šta je najvažnije da ih opustimo, oni se često kao, jao, pa čekaj kako, pa kako se beba uzima, kako se nosi, kako se povija da, full pa onda naglašavamo da ne treba da se beba pretoplja, pa da treba se obuče, pa i tako svašta nešto, imaju milijardu pitanja. Naravno. Pa gledamo otpusnu listu, pa ali ono šta je, zašto se mi tako dugo, sve ovo može brzo i pupak da obradimo i da ne, sve to može brzo da se završi, da kažem manje više i oni kao, ali imate neka pitanja, to tako obično bude u ovim drugom slučaju. U našem slučaju veliku pažnju poklanjamo dojenju, jer je dojenje nešto što se uči i nešto zašto treba dosta strpljenja i dosta veština. I te veštine zapravo mi njih učimo i položaj i ovako i onako i neko nauči bukvalno posle jedne poste, kaže kao ne mogu da verujem, pa ja sam progledala, pa ja sam, neko kaže ne, ipak ja hoću malo duže, merimo, nosimo svaki put vagu, mnogo je važno da izmerimo bebu. Mislim, mi odokativno možemo nekada procenimo da li dete napredujemo, pratimo pelene, ali to merenje je ključno. Nekada desilo se da je bilo da mama zove zbog nečeg, ne znam, epiziotomija, pa ne znam, konci, pa nešto me, ne znam, njoj nešto. Ali ajde da usput pogledate bebu. Da onda ja shvatim da je beba katastrofa. Mislim da je dosta izgubila, više od skoro 20%. A da ona misli da dojenje ide savršen, da ide sve super. Oni kao roditelji, dešava se da roditelji nekada prosto ne da ne znaju, nego jednostavno i gledaju bebu ono svaki dan i nekad ne uočavaju baš te promene. A i drugo ne znaju, mislim, nisu profesionalci. Pa. Tako da, baš važno nekako... Pitati. Važno je pitati. Jeste i važno je da znaju, pa ne znam, žene se neke nenormalno plaše mastitisa, pa onda to dojenje je jedna neiscrpna tema, stvarno ima. Pa onda kao, kako da se pripremi za dojenje? Pa pripremi se tako što odlučiš da ćeš dojiti i pripremi svoju okolinu. Znači, mnogo je važno i tada naša uloga nije samo da radimo s mamom, nego i sa njenom mamom, i sa svekrvom, i sa mužem, i sa svi koji su u kući. Najviše sa njenim partnerom, sa tatom, jer je on neko ko tu pomaže, sve vreme je prisutan i dosta toga može da zapravo najveća podrška. I to je zaista važan savet i koliko mamama i trudnicama i porodiljama znači da budu okružene sa nekim. Baš sam skoro pisala o tome i htjela sam da ti i ja ovako za kraj ovog našeg razgovora kažemo da
je važno da imamo bar jednu osobu koja nas razume i koja nas poštuje i koja nas voli na tom našem putu tih trudničkih dana i da... Ali je važno da vi toj osobi verujete. I tako je, potrebno je da postoji je. Samo jedna. Upravo znači, to da eto, kažem, imamo bar tu jednu. Jedna osoba. Znači nije dobro da imate 5 stručnjaka oko sebe, što se često dešava, i da imaju i nas, i državnu patronažu, i imaju jednog pedijatra, pa privatno, pa državno, pa ne ovaj ne valja, pa idem kod ovoga. To lutanje, kao i za trudnoću. Pa zamislite sad da vam 3 ginekologa vode trudnoću, mislim. I da imate još 3 babice koje usput daju savjet. Da, ta neka savjet. Sigurnost je dosta važna. Tako je. Ako to nismo mi, neko ko je profesionalac, to može da bude drugarica, neko pa to ko... kažem, jedna osoba na tom tako našem je. Putu. Jest, I da ih posavjetujemo da nekako, da je strah normalan, ali da, kako sam i malo pre rekla, da smo mi mame i naše bebe, da smo mi tim i da treba da imamo slobodu i pravo da tražimo ono što želimo na porođaju. To sam te sve vreme i pitala, da nekako ohrabrimo žene da imaju prava da traže ono što žele, da ovo jeste podneblje gde su neke stvari... Ali da znaju što traže. Tako, to je jako neke stvari važno. Jesu iste, ali da moramo da nešto menjamo da bi nama i našim bebama bilo bolje i da... Uglavnom, trudnoća da je naše telo trudno, najlepše tako kako jeste. I kroz sve promene koje prolazi da su prosto prirodne i normalne. I uvek kažem, priroda je na našoj strani. Nije, što smo govorili, trudnoća nije bolest. Jest. Nije ni prineti, nešto prelepo gde treba da prosto verujemo u sebe i u bebu, a medicinski radnici su tu da nam u tome... Samo da se podrži da nam tu pomognu. Tako je. Naravno, ako postoje bilo kakve komplikacije, to iziskuje sad neko praćenje, ozbiljnije, da, ali to su, kažem, retki slučajevi, to nije nešto što... Ovaj, tako, mislim, u našem poslu isto, to su, kao što su mame drugačije, tako su i bebe. Mi sad imamo neke blizance, puno blizanaca. I da znaju da se beba rađa sa određenim temperamentom. Nema karakter, znači beba ne može da ima karakter, pa kad priča karakter na tatu. Da. Ne, ali može da ima temperament. Tako imamo bebe koje su brze, koje su psisači, glasne su, baš onako dominiraju. Imamo bebe koje su tihe, ospane, spavači. Zapravo i sisači i spavači, imamo tu neku podelu. I da zapravo mi moramo da se upoznajemo sa bebom, da oni treba im vreme da se upoznaju sa bebom, da vide kakva je njihova beba, kog je temperamenta i onda na osnovu toga mi pravimo plan kako i zato što neke bebe bi bile u stanju da spavaju po 7 sati, a to nije dobro. Ali to je kada kažu prilagodi bebu sebi, a onda stručnjaci kažu ne, nego sebe prilagodi pa bebi. Pa mislim nije dobro u početku kad imamo novorođenče od 5 dana i da, pustimo bebu, na to mislim. Da. A kasnije da, to sad san može da bude, menja se dinamika spavanja kroz prvu godinu i ovako i onako. Ako će kažem u prvih 2 nedelje, pa ne možemo da pustimo bebu da spava celu noć. Da, znam za to. Tako je, da, to je najvažnije. Ja sam skoro stavila sam neki post, edukativan. Pričala sam o prepunjenosti, ne znam, dojke, pa nešto sad, o anatomiji, pa zašto nešto, ne znam šta je bilo tačno, sad ne mogu da setim, nije bilo skoro. I znam da je jedna mama, i tu sam naglasila, da se beba doji na zahtev u slučaju da je novorođenče, koje još uvek ne znamo, nismo premerili, ne znamo, da tu se ograđujem, da bi trebalo da se budi na 3 sata. I sećam se jednog komentara mame koja kaže, ovo je netočno. Ja imam 3 dece i nijedno dete nisam budila i super su sisali. Ja sam imala potrebu da kažem, svaka čast i imali ste sreće, zapravo imali ste sreće da se to desi. Jer nije isto roditi bebu od... Na primjer, imate bebe od 2,5 kg. Sitne, male. Nekad deluje kako sisa. Ono stavite na vagu, posle pojede 10 gram. Mislim, hoću da kažem... U tim prvim danima treba ih buditi, ali bebe se često i bude same, pa im treba dati kad god traži. To je samo taj prvi period. Pa da kažemo prvih
10-15 dana dok se beba možda ne premeri. Možda vi imate bebu koju tačno vidite, najde se one, ono, baš se omami od tog mleka, zaspi, budi se, mislim, puni pelene. A to isto, često se desi, na primjer, da imamo bebu koja ne napreduje dobro, a da mama kaže, a kako vidi, gleda, pratila sam pelene, ništa dobila, na primjer, izgubila čak ili nula, dobije 3 nedelje, prođe 0-0. I ona kaže, kako, ali pelene su uvijek bile mokre. A onda kad pitam, pa koja je količina tog urina bila? Malo. Uh-huh. I tek onda kad vidi da dete počne i više da jede i adekvatnije i da sisa aktivnije i svašta nešto tu radimo, ona kaže, tek sad vidim u stvari razliku. Zato vam nekad treba pomoć da razrešite sve te dileme. Mi ćemo vam uvijek, ono, ja uvijek kažem, pozovite, daću vam savjet, pišite, sve što mogu da dam uopšte staviti, ja hoću, ali nekad je nezahvalno. Kao i meni što si davla. Da, ne, to je u redu. Jeste, to je u redu kad se znamo ono, i kad ono. Znam, da. Ali je, zamislite, neko vam piše tamo sve kao, ja sam, ne znam, porodila sam se, beba sad ima 10 dana. I sad ja kažem, mogu da vam dam uopšteno šta mislim, ali nisam sigurna jer se 100 puta desi da opisuju, kao, ipak vi dođete. Ja dođem, ono, nema veze sa onim što mi je ona pisala. Ja kažem, pa kako, čekaj, ti si... Jao, ja sam mislila to, ali to nije to. O tome hoće... Zato je, nekako je taj fizički kontakt, da smo se mi dotakli, da smo se mi upoznali, da smo mi, može online nekad, stvarno može, da se uradi konsultacija online, ne pričamo sat vremena, pa se gledamo, pa ajde sad uzmi bebu, pa stavi, pa čekaj da vidim kako beba, to je i meni teže. Ali funkcioniše i to, ali ovako kratko kao da, teško. Još jedan savjet koji treba da sve mame trudnice čuju i uopšte za sve savjete koje... I da traže, stvarno, moram da kažem, mislim, internet je, ima toliko, koliko ima dobrih strana, mislim, toliko ima i loših. Da vi zalutate s jednog puta, možda nešto stručno pročitate, da nekako... Ali vi dođete do toga da ona čita neke forume, da pročita neke, do toga da me žene pitaju, jaoj, beba mi malo više štuca u stomaku, ono štucanje se osjeća kao lupkanje, sad sam pročitala to nešto, ukazuje na, ne znam, neki poremeće mi sad pošalje, mi sad nešto, pa onda beba štuca, sad rodila se, pa puno štuca, pa opet sam, pa onda sećam se jedne mame, kaže, jaoj, duše, beba 3 meseca, šalje mi snimak, beba se nešto plevzi se. Ona kaže, jao, sad sam bila na internetu, znači to može da bude, molim te, pogledaj, ono u Americi, ovdje ne znam sad koga da pitam, ne znam šta da radim, mislim, ja sam našla, to je možda neki, ja kažem, ne, tvoja beba je samo otkrila svoj jezik u tom periodu, igra se sa njim i upusti se, jao, hvala ti, mislim, to su situacije da. Kad stvarno i stopa mogu da kažem. Zastrašiti da. Mamu u porodilju je vrlo... Tako je, ne, ima sad, možemo da pričamo do sutra, stvarno, ima previše primjera raznih. Za sve ove savete što meni lično daješ, za sve ove savete koje si danas rekla svim mamama koje su nas pratile i za uopšte sve buduće mame koje će proći kroz tvoju obuku, ja opet kao neki predstavnik, da kažem, mama u ovom razgovoru, mogu tebi samo da se dušice zahvalim što si tu i što svoj posao radiš tako kako radiš. Hvala tebi. I samo na kraju želim da te pitam da sad još jedan, samo kao još jedan gratis savet, koga bi preporučila da pozovem u neki budući moj podcast da pričamo na neke teme o roditeljstvu i deci? Imaš li neku osobu koja ti pada na pamet? Ivan Bojović. Jel on? Mislim da Ivan Bojović, zato što evo, preselio se u Italiju. I radi u Italiji sada. A moram da ga pozovem da se vrati u Beograd da bi došao. A da, dolazi, gostuje u Beogradu. Ima pacijente i dalje, pa dolazi... on je jedan isto od popularnih, nažalost, otišao je, ali mislim da bi umeo svašta da kaže. Mislim, zanimljivo. To su mi važne informacije. Da bi možda i napravio paralelu šta se radi u Italiji, šta se radi sad, pošto je sad tamo, šta se radi ovdje. Pa eto, to su, ne znam, neko koga bi ja... Neka imena koja ti sada padaju na pamet. Da, sada. Mi trenutno padaju. Eto. Hvala ti na svemu. I hvala ti na ovom razgovoru. I kuckaćemo se ti i ja na WhatsAppu ovih dana. I družimo se na časovima. To sigurno.
Hvala vama na pažnji. Vidimo se u sledećem podcastu. Kao i uvek za vas, veliki pozdrav i još veće srce.